Ovo je velika, velika zahvalnost i pomoć koju su nam dali i pomogli u ovome da nastavimo život na Kosovu i da stvaramo svoju porodicu i potomak koji će da ostane za nama. U planu ti je uskoro i da proširiš porodicu? Naravno, naravno. Planiram da se oženim. Hvala Bogu, imam dobru devojku. Našao sam ko će ovde da stvarno, ko voli da dođe i da živi ovde sa nama. To je jako retkost da nađete tako nešto za ovde.